Definitivno, jedno od većih imena srpskog novinarstva, sinonim žene u trendu. A i vi sami možete da pretpostavite da je u pitanju Snežana Dakić. Put nas je odveo na izložbu fotografija. Par minuta svog vremena, lepa voditeljka izdvojila je upravo za Toksik. Moram da kažem da su mene fotografisalo sva tri ova fotografa, jer sam je jedan od prvoboraca domaće mode, bukvalno zajedno sa njima, oni su nešto malo stariji od mene. Tako da su me svi slikali, naročito kad sam pravila kalendar povodom 10 godina emisije u trendu. A to je bilo pre skoro 20 godina. Tako da to je bilo 2004. Tada su me svi oni slikali, ja nedavno me Nebojša Babić slikao sa ćerkom i te su slike izašle u Hello magazinu. Pre samog intervjua voditeljka je pogledala fotografije, pa utiske podelila sa nama. Jako su lepe fotografije, iako su to u suštini modne fotografije, zapravo su vrlo dopadljive, kreativne i nisu ni na jedan način dosadne ili monotone kako ponekad ume ili tako bezlične kako ponekad ume da bude modna fotografija, znaš, da se u njoj ne traži neki naročit izraz. Ali ovo su, rekla bih, više portreti nego što su zapravo kao neki editorijali. Karijera bez skandala, visoko obrazovanje, harizma i prijatna energija je ono što Snežanu prati dugi niz godina. Postoji li recept za sve to? Meni je drago što sam ja uspela da trajem ovoliko godina u javnosti i na televiziji, a da sam ipak završila fakultet i visoke škole i da se stalno usavršavam, biram reči i ni sa kim se javno ne svađam. Čak i kad me neko zakači, ja pratim biranim rečima. Tako da meni je to samo dokaz da se može biti pametan i fin i u ovom javnom diskursu koji je stvarno dosta pogan. Mladim novinarima koji idu njenim stopama imala je da poruči jedno. Treba da budu strpljive i da znaju da će im u početku biti teško i da će zaista u početku morati mnogo da rade. A taj početak ne znači 2-3 meseca, on znači nekoliko godina. Ali zaista stvari ne padaju s neba, prilike ne padaju sa neba. Treba se i prekaliti u poslu. Ne radi se samo o tome da ti dobiješ svoju priliku da pred svima praviš početničke greške. To je bez veze. Bolje budi malo iza kamera, ispeci zanat, pa kad dođe tvoja prilika za blistaj i onda se probijaj. Tako da treba biti vredan, strpljiv, usavršavati se, biti informisan, jer vidite, ne možete vi raditi u službi javnog informisanja, a da vas ne zanima baš ništa šta se oko vas dešava. A kakav je njen početak bio? Snežana je iskreno odgovorila. Bio mi je težak početak jako, bila je brojna konkurencija, malobrojni mediji, uopšte ne samo televizije. Ja sam počinjala na radiju i tada su svi novinari dobro znali svoj posao i bili su stvarno ugledni ljudi i autoriteti i ti si publici trebalo da se dokažeš u društvu takvih ljudi. Danas je konkurencija mnogobrojna i prilično trivijalna, tako da danas je, kako da kažem, ljudima koji imaju neke više vrednosti i teško da se snađu u ovom poslu, jer zaista se traži tabloidni pristup, da bi nešto bilo kliktabilno, da bi se gledalo i da bi imalo neki medijski uticaj. Tako da danas nije lako biti novinar i uopšte raditi, znači, u tom poslu našem televizijskom, zato što je banalan sadržaj i koliko god da ste vi banalni sami po sebi, ne možete a da se ne gnušate pristupa koji se od vas na nekim medijima traže. Voditeljka uveliko radi na novim projektima, pa je ekskluzivno za nas otkrila detalje. Ja sam se sertifikovala za NLP mastera i za coacha. Takođe, dobila sam ulogu u domaćoj TV seriji Od jutra do sutra, gde igram TV voditeljku. To je epizodna uloga, ali dosta se pojavljujem. I ponovo sam počela svoju autorsku emisiju da radim Male stvari, tako da otvaraju se još neke prilike i ja sam više nego zahvalna na ovoj godini.